I pozdravimo ljudi, moje ime je Kalu i danas igramo Minecraft preživljavanje. VIP bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools ain't how to cool as us and this stallion's all on my stable. Da ljudi, danas igramo Minecraft preživljavanje i zašto se nalazimo ovdje na našoj šumi, da kažemo, šuma, ta šuma je. Dobro, nebitno. Jednog sunce zalazi, znači sad sam uključio oblake i sunce, da vidim kakav će FPS biti onako solidno. Tako da, od sad igramo tako. Znači danas radimo onu farmu što smo radili u prošloj epizodi. I kad budemo cepali drva, to će biti timelapse, jer ona, idemo samo odspavat kući. I da ljudi, odspavao sam kući i evo na, tu smo, znači ljudi, počeo sam mikrofon i sad će se bolje čuti, tako da dobro. Pa hajmo mi u taj talebs pa se mi vidimo. Ljudi, evo nas nazad, ljudi, mislim da vam se svidio taj talebs, ne znam rad koliko dopet timelapse, vidjeli ste one. Ona epizoda jučer što je izašla, pa nije nešto baš, ali dobro. Ali potrudit ću se što više. Možeš ja da skinem onaj replay mod, ali ne znam da bi mi bagalo ili onda tako, ne znam, vidjet ćemo. Kad mogu taj replay mod nekako da ubacim Optifine, pošto koristim Optifine, vidite da gori već FPS to. Tako da, to ajmo mi ovo da posadimo prilike tu, može, tu ne može u stvari. Sad ćemo tu. Posad ćemo jedan tu. I ovdje. Ovo je ostalo ćemo pokupiti. Nekaj kod nas, imamo i apple što je super. Znači, idemo da radimo onu našu farmu. Da ljudi, došao sam tu da uzmem neke potrebne stvari, tako da neki da i ostavim čak. Znači, ostavit ćemo ova semena tu. I ovo ćemo ostaviti. Čekaj, to će baki će nam trebati. Ovaj beli vod nam ne treba, Apple nam sad ne treba. Brate, izvinite ljudi, stvarno, sad su prošli motori, neki motor ili motori, kako želite reći. Treće nam, da treba nam to, pošto imamo dosta ovog livsa, tako da ostavite ove blokove. Bone meal da ostavim. Da, i ostavit ću to. To će nam trebati, imam tu dosta tako, ako bude trebalo ću uzeti, to nam za sad ne treba. Treba će nam hrane, to neka tu. Ako ćemo samo staviti tu, ovo moram ostaviti. Znači to ću godi da ostavim. U tresku mogu ostaviti, to nam treba. Evo ovako. I sad će mi još trebati, da nisam uzeo leaves. Došao sam po livs i nisam ga uzao, nema veze ljudi, ajmo ovako raspodijeliti, da ima, e tako. I zašto se stalno vraćam i zašto ne uzmem ono što mi treba, majko. Nemam toliko slebova, tako da uzet ću jedno pola seka ovog još drveta, pošto da napravim slebove i tako to. I da ljudi, kraftao sam slebova, imamo skoro 2 steka, što dobro, i da ostavimo ovdje u pšenicu, čekaj, a to. Da li imam ja neke hrane? Hleb. Pa da kraftit ćemo još, napravit ćemo još hleba. Pošto imam dostup tu pšenicu, tako da mogu kraftat koliko hoću. I da, sve sam ono porušio iz ove bašte i posadio sam tu. Da, ladno sad sam dobio achievementa, pravio sam ga prenabitno. Znači, posadio sam šargarepu i krompir. Znači, ovo je šargarepa, ona napreduje, krompir, ne znam zašto ne raste, ali dobro. Da, pojedem jedan hleb. Tako, izvinite, malo što dišem mikrofon, malo mi zapuša nos, tako da. Dobro. I znači, došli smo ovdje. I kako sam ja sad to planirao, trebat ćemo ovako, ide tu lupam ako 3, pa nekoliko blokova odaljimo, pa ponovo 3. I to će isto biti timelapse dok stavljamo ovako, pa se mi vidimo.
I ljudi, ugradili smo to, ovo nećemo ovdje pošto ima leaves, možda da čak da stavim ponegde, ali nisam puno maka zakona, neću. Dobro, ajmo da počnemo, znači ovo neće sad vići timelapse, ovo samo sam teo pošto posljedno po tri bloka, a idemo krenuti tamo od početka. Ne znam zašto mi zapušem malo nos, ali izvinite zbog toga, malo dišem mikrofon sada, malo da odmakne mikrofon, malo sam odmako, tako da može sad biti bolje. Ajmo brzo, ovako ćemo nešto da ispostavljamo ove, kako zovu, tako. I idemo tu staviti lupan slep, znači nešto ćemo ovako poraditi. Imao sam gore, čak uzet ću to posle. Znači, ajmo samo na išta, znaš kako diš, moram spustiti dole malo mikrofon, nadam se da ćete me čuti. Ne znam što mi je zapušen nos. Baš uvijek kad treba snimat nešto mi se događa. I onda to je malo problem. Znači ovako ćemo ograđivati. Kako me nervira. Izvinite ljudi, otvorim mi prozor. Jer u sobi je baš vruće, a napolju lepo vrijeme. I idemo na snimit ovaj klip iz rendera, odnosno iz editovat. I idemo odmah napolje da vidim malo nekih mojih drugara. Možda na basket malo, možda neki vlog čak da snimim. Možda čak snimim vlog basketa. Ne znam, vidjet ću. Drug mi je to rekao da snimim, ali ne znam, vidjet ću. Moram to da idem dole, želim se baviti malo vlogerstvom. Ali moj kanal napravim za gaming i ono, koristit ću ga u vezi gaminga. Znači, pošto sam pravio kanal zato što sam htio gaming i time da se bavim, da nisam htio gaming, ja ne bih napravio gaming kanal. Da sam htio vlog, pošto, na mene to prije bilo sve isto, da li sam vloge, da li sam spravim trikove, imao sam taj kanal s trikovima, da. Zove se Luka Dimitrijević, to je moje ime i prezime pravo. Da, moje ime, to je pravo, pravo moje ime, prezimalo je uvijek bilo pravo. Tako da, to je onaj prvi kanal neki, ono, wow, YouTube, ne znam šta je YouTube, ne znam. Stvarno, tad nisam imao pojma šta je YouTube. Ono, drug mi rekao kao, ono, naš, ima klipovi, ima Serbian, Muđa, ovo, ono, znaš, ludilo. I onda, ono, došao Serbian, prestao snimati, ja ga prestao pratit. Sad sam mu subscribe-ovan, ali ne snima. Ako ćemo realno, ja se trudim kad mogu zbaciti klip. Dobro, znači neću meriti mene i Serbijana, tako da moram ići ćemo kući spavat i uzeti još livsa pa se vidimo. I evo nas ljudi, samo sam se nešto među vremenu odsetio. Ljudi, obavezno čitajte deskripciju i obavezno se subscribeajte na kanale u deskripciji jer su stvarno dobri. Iako ima više subova, ne, ja ih reklamiram, mislim, jer po meni su dobri po kvalitetu, dobri su po svemu, znači stvarno su likovi ekstra. Ja vam čak dodat danas još neke, vidjeli ste u prethodnom videu, bili su tu Gagi, Amy i Fox HD, čini mi se, i da Full HD Games. Dobro, Full HD Games mi je drugi, zato ga reklamiram, a inače ga ne bi reklamirao jer on ne snim, mislim, nešto kao snima, ali dobro. Idemo sad staviti ovako slebove ponegde. Znači, ja sam moj serijal planirao da guram do 50. epizode, ako ne i dalje. Imam ovaj svijet ljudi u kreativu, znači imam taj ovaj svijet u kreativu. I onda sam tražio tako neke biome, tražio sam portal za end. Ljudi, otišao sam, znači, i za portal za end i nisam ga mogu naći. Ne znam da ćemo ga mi moći naći, nema veze, ovo ću poslije sve ispraviti, tako da, ako slučajno to se desi, da možemo tu staviti ovako i onda se ostaje slep. Am tu ostaje slep. Znači, nisam mogao naći, ali dobro, nisam ni tražio, samo sam ušao ono vidio dole to da znam otprilike gdje, znači u onom pravcu nam je end otprilike. Znači tamo, a onda u ovom pravcu imamo spawn, ne, tamo imamo spawner, ljudi, pod vodom je spawner. Tu ćemo otići, ne, tu ćemo praviti XP farmu,
pošto ne znam, a pišite mi u komentare kako da pokupim spalner, mislim kako da ga uzmem, znači da ga srušim. Jebo ga kralje, sad sam zaboravio. Samo da sruši taj blok. Joj, Bože, uribo. Tako. Znači, pišite mi to, pošto ne znam stvarno kako. Pokušao sam s pistonom u kreativu, naravno, ne. Bravo, bravo. Ja sam ponovo zabuo, ja sam kralj, majko. Znači, ne bih znači, pišite. Pišite mi da vam se sviđa moj skin. I ne znam, ljudi, jednostavno, moji mi ne žele kupiti premium, morat ću to nekako sam izbaviti, nekako skupiti pare. Skupit ću pare, ne znam, koliko biše premium. Pišite u komentare koliko je premium kad kupujete od Mojanga, ko ima premium od Mojanga, ko je kupio od Mojanga. Pišite mi u komentare koliko je 2000, čini mi se, ne znam. Ali preko PayPala se mora, tako ću platiti vjerojatno na PayPal, tako pa onda. Znači, dobro. Pošću ovaj hleb. I dajte mu za to što sam htio da... Koliko mi već snimamo? Ljudi, ja ne znam kad preproći 13 minuta, ali dobro. Pričala sam malo tu, skupila drva. Odlučio sam praviti malo duže klipove od sada, znači... Po pola sata pa ja to posledujem, znači... Ja ću morati tako brisati svaki klip iz svog kompjutera, pošto nemam toliko memorija i tako to. Hajde, uđi dole, bola. Idemo tu uzeti uveče sa cobblestone stvarima, a ovdje je cobblestone, znači to da znate. Što bi znali, znači daću vam, čini mi se da sam htio da vam dam za, ne za koju tačnu epizodu, da li 20. epizodu, ne, stvarno. Uzećemo sad ove, da vidimo kako će, ne, nećemo, ne, vidim da neće lepo stajati, tako da neću, zato vidim da neće lepo stajati. Kad bi znao, uzet ćemo ove merdevine od drveta, da, ne, oni će lepo stajati. Tu jedno jaje, da. I da dole imamo kokoške. Pošto sam išao tamo malo istraživao, malo sam išao, eto, malo vidim. Tamo imamo tamo i vukove. Možda koje pripitao mi imao. Ovdje, ovo mi smeta. Znači, ovdje mi je puk kriper i onda sam to zaboravio staviti leaves tu. Tako, može. Evo, tako. Znači, znam da se sviđalo naše preživljavanje. Pišite u komentare, znači, komentarišite, ne morate lajkati. Komentarišite ljudi, ne mogu zapušeni nos, šta je s nosom i šepa. Idemo tako staviti ponegde tu ogradicu, pošto koliko vidim ono lepo malo onako daje neki izgled. Znači ja se želim prijaviti za noge vanile, ali nemam premium. Ako želim neko da mi donira premium, ako nekom ne treba ili ono, porasto je, pa mi prati, da, išla sam se prodro sad, ne znam. Znači, kako ima neko premium, ima dva slučajno, ali da su kupio da Mojanga ili da mi donira, da mi neko da premium. Ja bih bio zahvalan, stvarno ljudi, i trudi bi se s tim bobina, prijavio se za neke vanile, za svašta nešto, snimao bi se drugim youtuberima nešto, znači, taj ko mi da premium, ako hoće na komentar, nek napiše komentar, ovo ja ću ti dati premium, ja mi se na FB i ostati link vašeg FB-a. I taj ko mi da premium imat će reklamu doživotno od mene, znači doživotno, uvijek ću, stavit ću tamo, pošto ja imam folder jedan, gdje mi je deskripcija, to sam skoro napravio. I tu ću ja ubaciti njega, ko mi da taj premium. I uvijek ću takvu deskripciju koristiti, te ljude reklamirati, dodavati ljude, možda, samo menjam ono rec, zavis koja je igrica u pitanju. Mnogo smo sada tu odužili, to smo cijel krug napravili i uradili. Ajmo ovdje samo podići čisto tri bloka i možemo još ponegde. Ajmo tu, znači 1, 2, 3, e tako. Čisto da onako malo neko izgleda. I tu ćemo ovdje ovaj srušiti ovaj, kako zove, da uzmem samo ovaj semena. Znači to ćemo posaditi i dobro. Sljedeća stvar koju sam planirao za ovu epizodu jeste da idemo malo do rudnika, ali prvo idemo ostaviti ove stvari, pa vidimo se pred rudnikom. I da ljudi, promjena planova, mislim nije baš tolika promjena, ali je smala. Ićemo u drugi rudnik. Vidi iron. Ovdje mi pukao creeper. I iron, super. Sad ću vam pokupiti. Nije na ovu stranu pogriješio sam, aj to što stokinu.
Znači, našao sam jedan rudnik ljudi, koji nisam, malo sam ušao u na početku i nisam istraživo, to je sve na onoj planini, tamo, ima tamo planina. Ovdje mi spukam sve malo planinice, to raničarsko, našao sam tamo kad sam ušao u kreativ, našao sam neke velike biome, što bi se meni sviđalo, ima neki biom, da tu živim. Možda se nekad, ako budem baš ovdje pregradio, mislim, ovo sve planiram nekako nešto sustavljati. Ne želim da budu toliko blizu građenja, da. Ovdje se pojavio suncokret. Još dosta suncokreta tu ima. Ovo drveće sam, mali friend, ovaj drveće sam ovdje sadio random pošto sam želio da bude onako lijepo nešto da ima. Tu ima malo, znači, čekaj, nisam promašio. Uglavnom, eno, izvinite što su mi slabi čankovi, šta ću ja. Frame-am, da držim sada da pokazat ću vam, znači, 4 čanka kao što možete primijetiti. Ajmo ovako je... Da vidim, da li sam nešto uključio što nije treba. Ajmo ovako malo, samo refresh čankove. Dobro, nećete ništa dirati. Ajme na trojku, mora da bude bolje, ko zna. Ne znam, ajme malo frima. Evo uglavnom, ta pećina je valjda ovamo. Eno je. Ako ta pećina ta, to nije pećina. Evo je pećina, da. Ajme plaku da imamo je, na lako je, znači... Čekaj, brate, ako je nalak, onda... The fuck? A ne, piži, ponaj, ima, ali malo. Sad vi ne vidite... Čekaj, animac, zašto mi ona nema animacija? Ne znam. Ne znam zašto mi ne svijetli u Optifine, dobro. Ajmo skopati ovo uglja malo, pošto treba nam i uglja, aj neću toliko, pošto, ono, idemo dole, dole nisam išao. Čisao sam tamo i tu su bili aranda, sjećam se i... What the fuck, i ostali su ladno. Zanimljivo. I da, tu je pesak, da, nema ništa, kao što sam pretpostavio. Ajmo vidite mi naći neki rudnik, dobar, pa vi se vidimo. I evo ljudi, otišao sam s druge strane na planine i našao sam ovaj ovdje rudnik. I nadam se da je malo drugačiji i da ima nešto u njemu. Evo ga skeleton, nemo ga ubit. Evo neće vas vidjeti, dobro, jedan kako spogod nije problem ako nas jedno, ali smo njega dosta kitali. Zato nema ništa, ali saznam sam kada ideš, kad skopate ovako ispod vas, ovdje kad ste na kraju pećine, sad se da se može naći druga pećina, ali nije baš to toliko rijetko. Idemo još malo kopa, ako ništa. Ne, nema tu, ajde. Čuo epizod onako ko bez uzad, mislim, onda smo radili lijepo, to je sve dobro. Ali nema, oćemo ići rudnik, ovdje sam bio iskopao već nešto, tako da ono, vidim da sam bio. Ne znam gdje sada idemo. Kad naš neku pećinu, evo ga creep, rame njega ubit. Znači ne vrijeme kad se bijem, obično to frame-a kad stijam, kad se bijem, napadne Skype, PP ili tako nešto. A sad ne frame-a, to je dobro. Znači malo čujete sam išao. A ništa ljudi, da li je to neka pećina? Naravno, to nije pećina. Da vidim, ajmo sad popjeti otprilike. Nema toliko životinja, zato sam zaključio na Ace, znači bilo dosta, a imam tu krava, malo, imam tu svinjića, sopić svinje imamo tu. Tako da znam dokle mogu dovesti svinje, kad me ona repa izraste, pošto ne želim je dirat. Ljudi moji, ajmo prsta, prsta. Sleđa. Drugi, a fuck, mrtvi smo, beži. Još ljudi, ja bih ovdje završio ovu epizodu, tako da ako vam se svidjela, obavezno stavite like, subscribe i shareite ovaj video. Ko shareuje, znači pravimo u sljedećoj epizodi jednu sobu da ću staviti vaša imena. I ko shareuje klip i označi me na Facebooku Luka Dimitrijević, on će biti na tome i dobija pozdrav od mene, tako da vidimo se.